Ok, još jedan put dobar dan svima. Nadam se da me dobro vidite, čujete i da možete da pratite ovo što ću sada da vam ispričam. Znači, za one koji me poznaju od ranije, to je za koji me ne poznaju od ranije, ja se zovem Slavko Vujnović. Kao naturalizovani Zemunac moram da imam i konspirativno ime, pa sam izabrao ime Semlo Šef. To je u stvari kombinacija nekog mog davnog spisateljskog pseudonima i kuvarske titule koje sam rešio da dodam. Kuvam zvanično od 4. godine, tada me stari brat naučio kako se pravi kajgana, tako da mislim to je zvanično početak mog nekog kulinarskog rada. A u Excelu radim od 1994. godine, Excel kurseve držim od 95. Znači, zaključak imam 34 godine, što u stvari nije tako loše. Što kaže moj profesor Božar Radenković, nekada smo bili lepi mladi, sada smo samo lepi. Inače, ja sam rukovodilac marketinga u preduzeću IB, to je domaća softverska kuća koja postoji već 30 godina, znači ove godine napuno 30 godina, i tvorac je prvog srpskog ERP rešenja koje se zove Upis. Ovo je verovatno najkompletnije domaće ERP rešenje i skoro da nema delatnosti u kojoj nismo imali implementaciju, a najviše smo radili sa kompanijama koje se bave proizvodnjom, trgovinom na veliko, trgovinom na malo, poljoprivredom, inženjeringom, različitim uslugama i tako dalje. Pored ERP-a, Upis posjeduje nadogradnje za rad sa kasama, za rad terenskih komercijalista, B2B, magacinsku aplikaciju, BI, ima mogućnost povezivanja sa DMS-om, a od skora ima i MES aplikaciju, znači koja se bavi sveobuhvatnim upravljanjem proizvodnjom. Imamo preko 300 implementacija u domaćim i regionalnim kompanijama i ja volim da kažem da su naši klijenti najbolja srpska preduzeća, a na sajtu možete da vidite detaljne reference koga to zanima, znači ne bih volio sad nikoga konkretno da spominje, jer bojim se da ću nekog važnog da preskočim. Inače, ja sam sertifikovani Excel i Power BI ekspert, autor sam nagrađivanog bloga koji se zove Excel kuhinjica i koji u decembru puni 6 godina, iako da kažem godišnjica pada je tako u decembru, sajt je zvanično počeo da radi 19.1.2015. i u startu imao preko 50 objava, ili kako ja to volim da kažem recepata. Sada ih ima oko 350 na 2 jezika i obuhvata brojne Excel i Power BI teme. Od 2015. godine pišem za časopis PC Press, prvenstveno tekstove u vezi sa Excel, BI i Power BI temama, a od 2016. godine sam član upravnog odbora Društva za informatiku Srbije, najstarijeg domaćeg IT udruženja. Pa sad, za početak, još jedan put da vam kažem dobrodošli. Osjećate se kao kod svoje kuće, jer ste najverovatnije kod svoje kuće. Što se tiče pitanja, nemam ništa protiv da me prekinete i u toku predavanja, ali najbolje bi bilo da ostavimo pitanje za kraj, imat ćemo dovoljno vremena da kažem da odgovorim na sve što vas bude zanimalo. Posle predavanja dobit ćete link za preuzimanje radnih materijala. Nije dozvoljeno snimanje, ali ću ja snimiti predavanje i kada ga brendiram i montiram, postavit ću ga na YouTube kanal Excel kuhinjica, tako da ćete moći svi da ga pogledate. Kao što sam već napomenuo, u oktobarskom PC Pressu imate tekst koji obrađuje ovu temu, a bit će i nagrada. Za nagrade je zadužena kompanija PC Press i znači ona vam dodeljuje besplatne kotizacije za Bizit online konferenciju. Znači Bizit je velika IT konferencija koja će biti održana 4. i 5. novembra. Znači prosto klikom na bilo gde na ovom belom polju, znači na ovom baneru, otići ćete na stranicu za prijavu, tamo se prijavite i dalje pratite uputstva za dobijanje te besplatne kotizacije. I hteo bih da kažem još nešto o masterclass kursivima koje držim. Oni koji me prate na društvenim mrežama verovatno već znaju da negde od druge polovine juna držim online treninge, uglavnom za napredni Excel i Excel BI. Znači planiram da radim i Power BI treninge, ali Power BI je malo specifičan, znači zbog prirode ovog servisa, odnosno izvrštajne platforme, morat će predavanja da idu 1 na 1, znači neću raditi online obuku za grupe. Obuke koje držim su masterclass kursevi, što znači da radimo u jako malim grupama, znači u proseku 2 do 4 korisnika i ja smatram da je ovo idealan način prenošenja znanja jer ostaje prostor da se učesnici i ja dobro upoznamo i da možete da me pitate sve što nije jasno, znači stvarno da naučite Excel. Kada se radi sa grupom od, 8, 12, 20 polaznika, tako nešto prosto nije izvodljivo. Kursevi idu radnim danima posle posla,
Standardni termini su od 19 do 20:30, mada možemo se dogovorimo da krenemo i malo ranije. Znači, inicijalno kada sam kretao sa kursima, kretao sam u 6 sati, ali su me molili korisnici da to pomeri malo kasnije, kako bi stigli svi da se vrate kući, večeraju, pripreme i da budu spremni prosto da prate predavanje. Učesnici kursa dobijaju radne materijale, po završetku kursa sertifikat na srpskom i engleskom koji mogu da podele na LinkedInu i na kraju slajda imate i link sa opisima predavanja, a za ostale informacije možete me kontaktirate putem e-maila koji se nalazi u ovoj prezentaciji. I sad dolazimo do demonstracije, znači sad ćemo da pređemo na ove Excel primere, a ja ću usput da primim par ovih ljudi koje vidim da su se pojavili umeđu vremenu. Dobro, mislim da su svi ušli. Ok, nadam se da se sad svi vidimo, vidim da se trenutno 17. Pa ja prelazim na prvi primer. Ok, me pratite? Dobro. Znači nisam sam, ne govorim sam sa sobom. Odlično. Za početak, šta su to funkcije za rad sa dinamičkim nizovima? To je nova klasa funkcija koja je postala raspoloživa u Excelu 365, znači ona prvenstveno radi u okviru Office 365, s tim što ove funkcije mogu da se probaju i u besplatnoj verziji koja se zove Office Online. Znači da biste mogli da koristite Office Online, potrebno je samo da otvorite, da kažem, besplatan Microsoft nalog i da se nakačite i možete da pristupite svim tim nekim online aplikacijama kao što su Word Online, Excel Online i tako dalje. Znači, možete funkcije da probate i tu, ali ukoliko želite ozbiljno da radite, morate da imate neku Office 365 pretplatu. Inače, u nekim probnim verzijama Excela one postoje već dosta dugo i već jako dugo se u zajednici govori o njima, da kažem, ovo je verovatno prvo, da kažem, predavanje u Srbiji gde će neko uopšte da se detaljno pozabavi ovim funkcijama. Znam da su neki kolege iz Bugarske to radili, ali zaista ne znam da se neko ranije bavio ovim funkcijama. Ja sam ovde, znači, pripremio sve ove funkcije, znači svaka funkcija se nalazi u različitom šitu i u svakom šitu imate po jedan mali primer, znači to ćete moći da dobijete posle predavanja. Ja ću prolaziti kroz šitove i usput ću da vam govorim kako koja funkcija radi, a kasnije ćemo da otvorimo drugi primer gde imamo dva scenarija u okviru kojih možete da vidite dve mogućnosti praktične primene, znači da vidite šta to može da se uradi sa ovim funkcijama, a što ranije u Excelu nije moglo da se uradi. Znači ono što je njihova glavna osobenost je to da one umesto skalarne vrednosti, one vraćaju neki niz, znači vraćaju vektor ili matricu. I druga osobina im je da su dinamičke, znači ako se nešto promeni u izvoru podataka na osnovu koji se generiše funkcija, automatski se menja i funkcija. Pa prva funkcija o kojoj ćemo danas nešto da kažemo je funkcija koja se zove rand array. Ona malo podsjeća na funkciju rand between, odnosno rand, znači funkcije za slučajan izbor brojeva koje su i ranije postojale u Excelu, s tim što ona, za razliku od ovih funkcija, tako vraća niz, odnosno vraća vektor ili matricu. Pa kako možemo da iskoristimo ovu funkciju? Najjednostavniji način je da prosto ukucamo rand array i možemo čak da je navedemo ovako bez argumenta i onda ćemo dobiti u ćeliji jednu vrednost. Znači jedan slučajno izabran broj između 0 i 1. Međutim, prirodno bi bilo da ovde navedemo neke argumente, pa prvo što možemo da navedemo, znači prvi opcioni argument je broj redova. Ako kažem rand array od 5, on će na slučajan način da izabere 5 brojeva između 0 i 1 i da popuni 5 redova. Da sam hteo da dobijem matricu 5 puta 5, stavio bi rand array, tačka zarez 5 i dobio bih matricu 5 puta 5. Odmah u startu mala napomena, u zavisnosti od regionalnih podešavanja, mislim ovo je opšte pravilo koje važi za sve Excel funkcije, kada razdvajate argumente funkcije koristite zarez ili tačka zarez. Znači ako bi imali instaliranu neku englesku tastaturu morali bi da koristite zarez, znači engleska regionalna podešavanja. Kod mene je trenutno podešen Serbian Latin, tako da ja koristim tačka zarez. Samo da znate i da možete da me pratite. Znači ovo što sam sada pokazao to je kako možete da slučajnim putem popunite matricu 5 puta 5, znači 5 brojeva koji su između 0 i 1.
Ako želite, imate dva dodatna argumenta gde možete da navedete minimum i maksimum. Ja ću da kažem 1 i 5, pa će sada na slučajan način da izabere brojeve koji su između 1 i 5. Ali ti brojevi i dalje nisu celi brojevi, znači to su decimalni brojevi. Da bi on izabrao cele brojeve, imate još jedan argument, poslednji, da kažem, opcioni argument koji treba da se postavi na true. Znači, podrazumevana vrednost je false, znači da vraća decimalne brojeve, a ako želimo da vraća cele brojeve, onda izaberemo vrednost true i dobit ćemo, da kažem, slučajno izabrane cele brojeve između 1 i 5. Ja sam ovu formulu iskoristio za popunjavanje ove gornje tabele, znači izabrao sam, ne znam, 5 učenika, 6 predmeta i onda sam na slučajan način generisao neke ocene koje su oni dobili. Znači, ova funkcija je korisna kad pravite neke test primere. Još jedna opaska, primetili ste da svaki put kada ja nešto uradim, kada se nešto promeni, dođe do promene vrednosti. To je prosto zato što su ovo funkcije za izbor slučajnih brojeva, ali svaki put kada ja zapravo snimim neku akciju, Excel automatski izvrši neku rekalkulaciju vrednosti. Ukoliko želite ručno da promenite ove vrednosti, dovoljno da pritiskate taster F9. Znači, pritiskom tastera F9 on će svaki put da izvrši rekalkulaciju vrednosti. Ako nekim slučajem želite da ih zadržite, znači zadovoljni ste ovim vrednostima koje on izabrao, najbolji način je da ih selektujete, zatim Ctrl+C kopirate i onda izaberete opciju Paste Special koja se zove Paste Values. I Paste Values će ovo sačuvati kao neke stvarne vrednosti i onda možemo dalje da ih koristimo u nekim kalkulacijama tamo gde vam je to potrebno. Druga funkcija koju ću da vam pokažem je funkcija koja se zove Sequence. Ona služi za generisanje sekvence, odnosno za generisanje reda ili serije. Ne znam kako to tačno da prevedem na srpski jezik, ali ako ste koristili nekada opciju Fill Series, znači ovako ako imate recimo ovu neku priču, unesete dve vrednosti pa selektujete oblast, odete na Fill Series i ovde definišete neka pravila popunjavanja serije, znači odnosno generisanja tog niza brojeva, onda će vam i ovo biti poznato. Znači, funkcija Sequence radi slično kao Fill Series, jedino što ona praktično generiše dinamički niz. Pa ajde da vidimo kako se ona koristi. Ako ja počnem da kucam Sequence, prvi argument je broj redova. Kažem Sequence od 5, on će automatski da popuni znači prvih 5 redova rednim brojevima od 1 do 5. Ovo može da bude zgodno ako imate veliku tabelu pa želite recimo odmah da popunite redne brojeva, znate tačno koliko ima tih brojeva. Takođe, mogli smo da popunimo i matricu. U tom slučaju smo rekli sequence i kažemo recimo 5,5 5.5 i on će automatski da generiše matricu 5 puta 5 koju sekvencijalno popunjava, znači ide red po red. Kad popuni prvi red, nastavlja u drugom redu i tako dalje i tako dalje. I ovde imate još dva opciona argumenta. Prvi opcion argument je vrednost od koje počinje niz, odnosno serija, recimo neka to bude jedinica, a drugi argument je step, odnosno koeficijent uvećanja, neka to bude dvojka. I ako uradimo ovo, dobit ćemo niz, da kažem, niz neparnih brojeva u ovoj malo predefinisanoj matrici. Tako da ima situacija kada i ovo može da se iskoristi, ali ja bih prešao odmah na funkciju, dalje funkciju koja se zove unique i koja će vam biti puno koristija. Inače, u SQL terminologiji ovo se zove distinct, a u Excelu ovu opciju ste mogli da nađete ranije u data ribbonu, znači opciju koja se zove remove duplicates. Pa znači ovo praktično radi kao opcija remove duplicates s tim što vam omogućava da duplikate uklanjate uz pomoć funkcije, odnosno da uz pomoć funkcije odredite koliko ima duplikata. Pa znači kada pišemo ovu funkciju, unique, prvi argument je array, znači niz iz koga želimo da uklanjamo duplikate. I za početak možemo da navedemo samo taj niz, ako ništa dalje ne navedem, on će iz ovog niza da mi izvuče jedinstvene vrednosti. Znači uradio bi isto što bi uradila opcija remove duplicates u Excelu.
Dalje, ovde imam još jedan argument, drugi argument by call, on služi, znači to je jedna logička vrednost, može biti true ili false, znači tačno ili netačno, a on služi da naglasimo gde se nalaze podaci, da li se nalaze u redovima ili se nalaze u kolonama. Obično se podaci nalaze u redovima, u ovom nizu koji vidimo, tako u koloni A podaci su u redovima, ali ako bi podaci bili u kolonama, onda bismo mogli to da naglasimo pomoću ove opcije i da on prosto zna da podatke treba da povlači iz kolona. Ja ću za sada ovaj argument da preskočim. I na kraju pokazat ću vam još jednu stvar. Funkcije unique. Imamo i treći argument. A treći argument takođe može biti true ili false. I znači ako navedemo vrednost true, on će nam pokazati vrednosti koje se ponavljaju samo jedan put. Znači konkretno u ovom nizu brojeva vidite Petar, Miloš, Jovan, Marija, Aleksandar, Radmila, Zdravko. Oni se ponavljaju, jel tako, više puta, međutim, samo se Radmila i Zdravko ponavljaju jedan put. Znači, samo su jedan put ovde u nizu. Tako da je ovo korisna stvar koju možete da negde upotrebite. Dalje dolazimo do dve isto jako korisne funkcije, funkcije sort i funkcije sort by. Znači, kao što znate, već odavno, praktično od samog početka Excela, vi imate mogućnost da sortirate, odnosno da uređujete vrednosti unutar same tabele. Pa sada to možete da radite i uz pomoć funkcije. Najpre da pokažemo kako radi sort. Znači, sort funkcioniše tako što za početak možete da izaberete neki niz i bez nekih dodatnih argumenta on će sortirati taj niz. Znači, po defaultu on ga sortira u rastućem redosledu. Znači, tako da sad smo sortirali sva ova imena, odnosno uredili smo imena iz ove tabele u rastućem redosledu. Ako bismo nekim slučajem hteli da navedemo malo veći range, znači malo veću oblast, ja sam umesto jedne kolone mogao ovde da navedem dve kolone, u tom slučaju imamo i drugi argument koji se zove sort index, gde možemo da kažemo po kojoj koloni želimo da sortiramo. Pa ja ako kažem sad sort index da je dvojka, on će izvršiti sortiranje, ali će izvršiti sortiranje u rastućem redosledu po drugoj koloni, odnosno po ovoj koloni broj bodova. Da sam hteo da to bude u opadajućem redosledu, pošto logično tako da bude u opadajućem redosledu, naveo bi treći argument, znači on može da bude 1 ili -1, 1 je ukoliko sortiramo niz u rastućem, -1 ako to radimo u opadajućem redosledu, evo ja ću staviti -1. I sad prvi, da kažem, prvo lice koje se vidi Žarko Zorić, to je neko ko je osvojio, ne znam, 100 poena na nekom testu, posle ide Aleksandar, Marina i tako dalje. Znači vidite, oni su uređeni u opadajućem redosledu u odnosu na broj bodova. I ovde postoji još jedan četvrti opcioni argument, a to je ovaj argument by call koji smo isto malo pre mogli da vidimo i koji omogućava, znači, da sortiramo vrednosti ukoliko se one nalaze u kolonama, odnosno ukoliko su zadate po kolonama. E sad ovde postoji još jedna korisna funkcija koja se zove sort by. I kako radi sort by? Sort by nam omogućava da sortiramo jedan niz na osnovu nekog drugog niza. Zamislite opet da imamo ovde spisak nekih lica, imamo broj bodova koji su oni ostvarili na nekom ispitu. Želimo da ih sortiramo u opadajućem redosledu, ali da ih sortiramo na osnovu broja bodova. Znači da se ta kolona broj bodova nigde ne vidi. U tom slučaju koristimo funkciju sort by. Navedemo najpre niz koji se sortira, zatim navedemo niz na osnovu koga ga sortiramo i onda ćemo stavimo -1 kao redosled, znači prosto da znamo da on to treba da sortira u opadajućem redosledu. I kao što vidite, on je ovde sortirao vrednosti u opadajućem redosledu. Ako se vratimo na ovu prethodnu tabelu, vidjet ćete da je Žarko Zorić taj koji je imao, da kažem, 100 poena. Samim tim on će i ovde imati, ovde će biti, da kažem, pri vrhu tabele baš zato što ima 100 poena, odnosno zato što se sortira prema vrednostima iz kolone 2. Prelazimo dalje na funkciju koja se zove filter i funkcija filter je jedna od tri, ajde kažemo, najkorisnije funkcije koje su se ovde pojavile. Ona vam omogućava da radite filtriranje vrednosti.
Znači, većina vas koji dugo radite u Excelu koristili ste opciju autofilter, odnosno filter, i znate otprilike kako to radi, pa sada vi možete da filtrirate vrednosti i pomoću funkcije. Znači, kako bismo iskoristili ovu funkciju, napišemo filter, otvorimo zagradu i prvo navodimo šta je ono što želimo da se prikaže. Znači, array, odnosno opseg koji navodimo, niz, to može da bude jedna ili više kolona. Znači, biramo šta je ono što želimo da prikažemo. Pa evo, recimo, sad ću ja da izaberem celu tabelu. A zatim drugi parametar, include, predstavlja kriterijum, odnosno uslov na osnovu koga on treba da filtrira ovu tabelu. Pa ja ću ovde da selektujem vrednosti iz kolone proizvođač i stavit ću znači jednako i pod znakovima navoda nektar. Potpuno svejedno da li koristite mala ili velika slova, znači prihvata i jedno i drugo, ova funkcija nije case sensitive. I na kraju imate vrednost if empty, znači ovde navodimo neki string ili neku vrednost koja treba da se pojavi ako on ne pronađe rezultat. Znači da kažem nema rezultata. I šta se sada ovde desilo? On je ovde pronašao da mi imamo samo dva artikla gde je proizvođač nektar. I on je to izvukao praktično u ovoj funkciji. Da sam ja ovde eventualno suzio niz, znači da sam izabrao samo jednu kolonu, on bi prikazao jednu kolonu. Znači vi ovde u prvom parametru definišete šta je to što će da se vidi. A da nekim slučajem nije našao rezultat, onda bi u ovoj prvoj ćeliji samo prikazao nema rezultata. Tako da on uvek se referencira na ovu prvu ćeliju, a zatim popunjava ostale ćelije koje se nalaze unutar samog niza. Pa ovde imate još nekoliko primjera. Znači ovde sam isto tražio da kažem neke nektar sokove, ali ovde imate isto jedan zanimljiv primer upotrebe funkcije filter gde sam tražio sve one proizvode gde imamo da kažem klasifikaciju grickalice, a proizvođača Bambi. Znači imamo dva kriterijuma. Ukoliko imate dva kriterijuma, znači vi kao filter možete da zadate i dva kriterijuma, onda funkciju unosite tako što najpre unesete taj niz koji treba da se to je range koji treba da se filtrira, a zatim unesete jedan kriterijum u zagradi, znači ja sam ovde rekao, vidite, C4 do C13 jednako grickalice, a onda stavimo puta, znači znak za množenje i onda navedemo drugi kriterijum u zagradi, D4 puta D13 jednako Bambi. Tako da on ovde praktično uzima u obzir oba kriterijuma i prikazuje isključivo grickalice koje je proizveo Bambi. Da sam imao samo grickalice, recimo, onda bi prikazao ovde i neki drugi proizvođači, na primjer Chipsway. Tako da ovo je isto nešto što je korisno znati. I na kraju imamo funkcije xmatch i xlookup. Xmatch je funkcija koja dosta podsjeća na match funkciju koju ste ranije imali prilike da vidite u Excelu. I odmah da pokažemo kako ona radi. Znači, xmatch je funkcija koja treba da vam nađe, znači da vrati numeričku vrednost koja označava poziciju određene tražene vrednosti u nizu. Pa evo sad zamislite, želimo da tražimo reč nektar. Ovo je prvi argument, odnosno lookup value. A zatim treba da kažemo gde ga tražimo, pa navedemo ovu kolonu u kojoj se nalaze proizvođači. Treći argument je match mode, gde imate vrednosti 0, minus 1 ili 1, koje služe da kao kriterijum kada, odnosno kako on može da pronađe ove vrednosti. Ukoliko želimo da nađemo tačno ovu vrednost, stavimo vrednost 0. Postoji i još jedna vrednost, vrednost 2, nju ću opisati malo kasnije. Znači ovde sad stavimo 0 i na kraju biramo smer pretraživanja. Znači ovaj poslednji argument search mode nam omogućava da pretražujemo ovaj niz, znači od početka do kraja, od kraja do početka, ili od početka do kraja ili kraja od početka korišćenjem binarnog algoritma. Ovaj poslednji binarni algoritam je ta neka novotarija koja je uvedena zajedno s ovim funkcijama, koja ima, ajde da kažem, daje dosta na značaju,
Zapravo to je algoritam pretraživanja koji značajno brže pretražuje neki niz. Obično kada koristite ove tradicionalne Excel funkcije kao što su match, lookup i tako dalje, on vrši pretraživanje niza sekvencijalno. Znači krene od prve vrednosti pa ide jednu po jednu vrednost dok ne dođe do kraja i onda proverava da li je našao to što ste mu zadali. Kod binarne pretrage on uzme celu kolonu pa je podeli na dvoje, pa onda gleda prvo da li se vrednost nalazi u jednoj od polovina. Pa ako se ne nalazi u toj polovini, onda da kažem tu polovinu deli na pola i tako dalje sve dok ne dođe do vrednosti. Sad, koliko će to vama značiti u praksi, ne znam. Znači, ja verujem čak i ovaj regular metod da može jako brzo da nađe rezultate, ali pretpostavljam kada se radi o nekim tabelama koje imaju milione redova da to može da znači. Pa ja ću ovde sad samo da ubacim jedinicu. I znači vidite, on je ovde pronašao nektar na prvoj poziciji, znači to je ova ćelija D4. Da sam nekim slučajem rekao -1, znači da treba da traži od pozadi, od kraja liste, onda bi vratio poziciju 2. Znači on je krenuo da traži ovde od kraja liste i došao je do pozicije 2 gde se nalazi nektar. Iste rezultate bi dobio da sam koristio 2 i -2. Sad, ono što je novost koju imate u okviru X-matcha je da možete da tražite i pretraživanje pomoću wildcardova, odnosno pomoću joker znakova zvezdice i upitnika. Svi oni koji malo duže koriste računar znaju da zvezdica u pretraživanjima zamenjuje više znakova, a upitnik zamenjuje tačno jedan znak. Pa da sam ja ovde sada kao ovaj predzadnji argument match mode naveo dvojku, a da sam ovde rekao nec zvezdica, onda bi on tražio prvu vrednost, od pozadi, pošto ovde je ostalo -1, znači prvu vrednost od pozadi koja počinje sa nec i pronašao bi nektar. Tako da ovo je funkcionalnost koja može da bude jako od koristi. Ja sam ovde naveo još nekoliko primjera, pa imamo prvi primjer pozicije na kojoj se nalazi prvi Bambi artikal, znači on u istoj koloni traži Bambi, znači imamo exact match 0 i traži od početka, pa imamo pozicije na kojoj se nalazi poslednji Bambi artikal, znači radi to isto od kraja, znači to je slično kao ovo što sam pokazao. A ovde sam napravio jednu kombinaciju, znači iskoristio sam X-match funkciju da bi potražio da li negde u nazivu artikla postoji reč life. Znači, da li se ona negde nalazi u nazivu artikla i ako vidite, ne znam koliko se to dobro vidi, znači kao kriteriju sam stavio zvezdica, life, zvezdica. Pa ja sada pretražujem kolonu B, zvezdica, life, zvezdica i ukoliko ima vrednosti, znači on će da vrati neki broj, pošto X-match uvek vraća broj. A dalje pomoću funkcije isNumber proveravam da li je to što je match vratio broj. Pa ako je vratio broj, onda će da napiše ima, ako nije vratio broj, odnosno ako ništa nije našao, naći će nema. Tako da mi možemo da iskoristimo i if ovde kao funkciju koja može da bude korisna u nekoj pretrazi. I na kraju imamo još jednu funkciju, znači funkciju koja se zove, samo ja da vidim kako beše, shift page down, malo ću morati da pomerim. Znači funkciju koja se zove xlookup, evo ovako. Znači većina vas koji svakodnevno koristite Excel koriste funkciju VLOOKUP i to je funkcija koju svi mi jako volimo. Međutim, mana VLOOKUP-a uslovno rečeno je što omogućava da tražite nešto isključivo na desno. Ne možete da tražite vrednosti na levo. Pa onda je uvedena još jedna funkcija koja se zove lookup i koja omogućava praktično da vi zadajete vektor koji se pretražuje i vektor gde se vraćaju, da kažem, vrednosti. Međutim, od skoro je nastala i ova funkcija kao nadogradnja lookupa, znači funkcija koja se zove xlookup i koja nam daje te neke dodatne mogućnosti slično kao što ste videli u kod funkcije match. Pa ako bi ja sad ovde napisao xlookup, prvo što treba da navedem lookup value,
to je šta je ono što tražim. Pa ja kažem tražim recimo nektar. A lookup array, znači gde ga tražim ga u ovoj koloni, i return array, treći argument, šta želim da mi se vrati. Znači, šta je to što želim da se vrati. Četvrti argument je vrednost ako rezultat nije pronađen. Kažemo recimo nije pronađen. I dalje biramo znači vrstu meča, isto kao malo preko funkcije meč, ovde ćemo staviti nulu i biramo smer pretraživanja, stavit ćemo jedinicu. Šta smo sada dobili? On je zapravo uzeo vrednost nektar i krenuo je pretraživanje kolone proizvođač i za prvi proizvod gde je proizvođač nektar, on je vratio cenu. Tako da mi smo pomoću funkcije xlookup uspeli da vratimo cenu, znači za prvi proizvod gde je proizvođač nektar. Ovde imate još nekoliko primjera. Znači najpre koji artikal se nalazi na trećoj poziciji. Pa ovde sam isto uradio xlookup. Prvi argument je 3, znači to je praktično vrednost koju ćemo tražiti u koloni A4, gde se nalaze redni brojevi. Zatim navodimo kolonu B4 i ukoliko ništa ne nađe, naći će, da kažem, artikal nije pronađen. I pošto je artikal pronađen, znači na trećoj poziciji imamo sok premium naranča. Pa imamo slično koliko košta prvi pronađeni čips, znači ovde, da kažem, pretražujemo vrednost čips, vidite stavio sam zvezdica, čips, zvezdica, znači koristim wildcardove, pretražujem kolonu B4, a kao vrednost vraćam cenu, znači iz kolone E4. I na sličan način sam ovde napisao formulu gde pronalazimo koliko košta poslednji fruit artikal. Ovo bi bilo ukratko što se tiče o ovim funkcijama. Recite mi da li ste uspeli da me ispratite, imate li neka pitanja? Ili pričam sve vreme sam sa sobom? Sve smo ispratili, Slavko. Zdravo, evo da ne pričaš sam sa sobom, može jedno pitanje za xVLOOKUP? Može. Ako možeš se vratiti samo na Može. Ok. Evo, tipa možda za ovu G3 što si napisao formulu, pošto tu dobijamo prvu cenu, tako, od nektara, tako 123,99. Da li možemo da ubacimo tu još jedan kriterijum kako bi dobili drugu vrednost, tipa 167, na primjer? Možemo tipa da ubacimo još neki kriterijum, da ne bude samo nektar, ili je samo vezano za jedan? U ovom konkretno, u ovom slučaju vraćamo jedan rezultat. Ne, jasno mi je jedan rezultat, nego da tipa za kriterijum tipa da bude nektar i da bude life. Iako je sad u ovom trenutku ovde imamo i life je jedan i drugi isti, tipa da je jabuka bila u ovom nazivu artikla. Tipa proizvođač da bude nektar i naziv artikla da bude jabuka i da on bude isto. U xlookupu ne možemo, ali možemo da iskoristimo kombinaciju xlookupa i filtera. Okej. I kombinujemo te dve funkcije. Jasno, okej. Sad ćete da vidite kako to konkretno izgleda u praksi. Ja ću sada da skočim na ovaj primer, samo da vidim gde mi se nalazi. Evo ga ovde. Znači u ovom primjeru broj 2 imate jednu tabelu koja se zove artikli. Ja sam ovde generisao, ne znam, nekih 150 artikala. Za svaki od artikala imate naziv artikla, proizvođač, robnu marku, prodajnu grupu, klasifikaciju i prodajnu cenu. Ok, vidite, svi pratite tu tabelu. Pa evo sad ću da vam pokažem dva primjera, znači oba ova primjera inače možete da nađete na Excel kuhinjici, s tim što sada ću da ih pokažem malo drugačije. Znači iskoristit ću malo drugačiji metod da dođem do rezultata, pa moći ćete u principu i jedan i drugi da vidite kako da iskoristite.
Prvi scenarij koji može da vam bude koristan, to je pretraga po delu naziva. I vidite, ja ovde sam kreirao jedno sivo polje gde ja unesem neki deo naziva, a cilj mi je kada unesem deo naziva da ja automatski popunim ovde neku listu. Znači, ako bi počeo da kucam pivo, dobro, ovde ništa nije našao, limun, evo, kad kliknem limun, vidit ćete da on popunjava ovde listu svim proizvodima koji u svom nazivu imaju limun. Znači, to je nešto što se često koristi kada, na primer, radite neko fakturisanje pa hoćete brzo da pronađete naziv artikla. Ovo može, recimo, se iskoristiti za neki program, interni program za fakturisanje u Excelu. Jedina mana ove metode je u tome što, videli ste i sami, ako ja unesem, ne znam, jabuka, vidjet ćete da se ovde odmah promene vrednosti, međutim vrednosti se ne menjaju odmah u listi, odnosno lista je popunjena, ali nije refreshovana. Tako da znači, tek kada otvorite listu vidjet ćete da je on zapravo popunio sve ove neke vrednosti. Pa ajde za početak da pokažemo to, znači prvi zadatak se zove pretraga po delu naziva. Kako da odradimo pretragu po delu naziva? Znači za početak ovde imamo, jel tako, neku ćeliju koju ćemo koristiti za pretragu i dalje ćemo da iskoristimo neku Excel funkciju pomoću koje vršimo pretragu. Da li neko od vas zna otprilike šta bismo mogli da iskoristimo za pretragu? Koje funkcije se u Excelu koriste u ovu svrhu? Možete se setite da nisam spremio nagrade nikakve, tako da, nažalost, ne mogu da vam ponudim tu vrstu motivacije. Znači, za pretragu, kada pretražujete neka tekstualna polja, imate dve funkcije, jedna se zove search, druga se zove find. Obe funkcije imaju istu sintaksu, razlika je samo u tome što jedna jeste, a druga nije case sensitive. Znači, search nije case sensitive, možete pišete šta hoćete. Pa za početak, ako bi ja upisao search, i ako bi rekao tražim ovde ćeliju A3, a gde želim da je tražim, odem ovde na artikli i idem ovde u naziv artikla, pošto pretražujemo kolonu naziv artikla, zatvorim zagradu, on bi ovde pronašao neke vrednosti, odnosno ne bi pronašao neke vrednosti. Vidite, gde god nije našao vrednost, on je prikazao grešku, znači value, a tu gde je našao vrednost prikazuje jedinicu. Ili neku drugu vrednost, znači u ovom konkretnom slučaju prikazuje jedinicu jer ovde imamo artikle gde se jele nalazi na samom početku, da se jele nalazi na nekoj drugoj poziciji, pokazao bi dvojku, trojku, peticu, znači neku drugu poziciju. Sad, da bismo još dodatno pročistili ovu listu, treba da proverimo da li je ovo u stvari broj. Pa to radimo tako što iskoristimo funkciju isNumber. I isNumber će prosto da nam vrati true ili false. Znači true ukoliko nešto jeste broj, false ukoliko nešto nije broj. I sada već imamo malo bolje prikazane rezultate, odnosno imamo nešto što možemo da iskoristimo. Mi ćemo ovu kombinaciju funkcija isNumber i search u stvari da iskoristimo kao kriterijum unutar filtera. Pa sada menjamo ponovo formulu, s tim što moram da odem na prvu ovu ćeliju da bi mogao da promenim formulu. Kucam filter. I sada u filteru prvo treba da navedemo array. Pa ja ću u filteru da se vratim ovde na početak i znači navodim sve ove vrednosti koje se nalaze u koloni B. Drugi kriterijum je ovaj isNumber, a treći kriterijum ako nešto nije nađeno. I vidite šta je on uradio. Znači on je pomoću funkcije filter automatski generisao niz. Znači automatski je prošao niz i pronašao je sve vrednosti gde postoji reč jelen. Ja sam mogu da napišem jabuka, pronašao bi sve gde se nalazi jabuka, ne znam, kruška, ne znam šta još može tu da bude, kruška ne postoji, evo da se vratimo na jelen. I sad to je, da kažem, prvi deo zadatka. A drugi deo zadatka koji je puno jednostavniji, ja želim da pomoću opcije Data Validation napunim ovu listu vrednostima koje sam prikazao sa desne strane.
Kako ćemo to da uradimo? Pa prosto kliknemo na ovo drugo sivo polje, odemo na Data i pronađemo opciju Data Validation, evo je ovde, i ovde kažemo List, znači u prvoj ovoj padaćoj listi je Allow, a tu gde ima Source, tu ćemo da pokažemo na ćeliju C3. I obavezno, da bi on mogao da povuče čitav niz, odnosno da bi povlačio dinamičke vrednosti, ovde stavimo znak taraba. I ako smo to sve uradili kako treba, vidjet ćemo da je on povukao praktično sve ove vrednosti u našu listu pomoću Data Validation, tako da mi sad dalje možemo da biramo proizvode iz liste. Znači, praktično prvo ovo polje vam služi da biste mogli da unesete kriterijum pretraživanja, a drugo polje vam prikaže sve te artikle pa vam pomaže da izaberete onaj artikal koji vam treba. Znači, to bi bio prvi taj primer i ja mislim da ovo može da bude jako korisno u praksi. Druga stvar, koja može isto da vam bude jako zanimljiva, inače da se vratim samo na ovaj prvi primer, ja ovo namerno nisam sakrio. Vi biste u praksi ove vrednosti stavili ili na neki drugi sheet ili biste ih sakrili, znači da se ne vide. Ja sam namerno ostavio otkriveno prosto da možete vidite šta je to što sam radio. Drugi primer koji može da vam bude koristan, to su međusobno zavisne liste. I ovo je nešto što je moglo u suštini da se uradi i ranije u Excelu, ali nije moglo da se uradi na ovako lep način. Znači šta ovde konkretno treba da uradimo? Znači zadatak je da izaberemo podatak iz prve liste, a u zavisnosti od toga šta smo izabrali iz prve liste, da se popuni druga lista. Znači ovde imate kategorije i podkategorije. Pa ako se vratimo ovde, znači pogledajte, imate alkoholna pića, bezalkoholna pića, voda, to su neke kategorije koje sam izabrao ovde, jel tako, iz ove tabele artikli. A podkategorije bi bile, samo da se vratim, znači podkategorije bi bile ove klasifikacije, znači alkoholna pića mogu da budu piva, rakije, sokovi mogu da budu sokovi gazirani i tako dalje, ove tri klasifikacije mogu da budu vrste vode. Ja sam ovde namerno sa desne strane pokazao još jednu stvar, znači kako to možete da izvučete, pa prosto pomoću funkcije unique. Unique iskoristite da izvučete vrednosti, a onda prosto to pretvorite, jel tako, sa paste values, pretvorite u values i napravite ovu neku inicijalnu tabelu. Znači ovu inicijalnu tabelu morate da popunite sami. I sad ajde da vidimo kako ćemo da kreiramo ovu funkciju. Znači ovde ćemo konkretno da iskoristimo XLOOKUP i ovo će delom da bude odgovor na ovo pitanje vaše od malo pre, znači kako da iskoristimo više kriterijuma. Znači ovde ćemo da napravimo kombinaciju filtera i XLOOKUP-a. Pa sad ja radim sledeću stvar. Znači za početak treba da popunim vrednosti u ovoj ćeliji A3. Znači popunjavam, da kažem, prvu ovu padajuću listu. To ću da uradim tako što odem na Data Validation, kažem List, Source i ovde izaberemo ove tri vrednosti. Ovo svako ko je radio validaciju podataka zna kako se radi. To bi bilo to, nek budu alkoholno piće, potpuno nebitno. A zatim krećem da pišem formulu i u formuli ću prvo da napišem XLOOKUP. Šta tražim? Tražim alkoholna pića, odnosno vrednost ćelije A3. Drugo pitanje je gde to tražim? To tražim u ovom ovde redu. A treće, da kažem, pitanje je gde tražim, odnosno odakle vraćam rezultat, to su sve ove vrednosti. Znači, praktično popunimo sve vrednosti, uključujući i ove prazne vrednosti. Zatvorimo zagradu i dobit ćemo ovde, jel tako, piva, rakije i 0. Ako ja zamenim ovde, dobit ću gazirani sokovi i sokovi 0, a ovde gde imamo tri vrednosti, dobit ćemo popunjene sve tri vrednosti. Sad, pošto ove nule nisu baš zgodne, znači ne bi bilo lepo 0 da ubacimo ovde u drugu padajuću listu, mi ćemo sada da iskoristimo funkciju filter, s tim što ću ja za početak da iskopiram ovaj kriterijum, i gledajte šta radim. Pišem filter, navodim ovo kao prvi kriterijum, a ovo ponavljam kao drugi kriterijum i stavim, znači,
uslov da je različit od 0. Pokaži mi sve vrednosti koje su različite od 0. I vi ćete, on će sada skrati ovu listu tako da neće nam prikazati 0, odnosno ovde prikazuje samo piva i rakije. I sad kako možemo da napravimo ovu zavisnu listu? Pa opet ponovimo postupak kao malo pre, kliknemo znači na A4, idemo na Data Validation, biramo list, source i kliknemo na prvu ćeliju. Znači u ovom slučaju to je ćelija E8 i stavimo tarabu. Taraba je oznaka tako da tu imamo spil, odnosno da imamo više vrednosti. I šta se sad desilo? Znači sad ja ovde imam praktično podkategorije piva i rakije. Znači ja ovde mogu doći da kažem bezalkoholna pića, u tom slučaju će se ovde popuniti sokovi i gazirani sokovi. Ako izaberem vodu, ovde mogu da imam kategoriju negazirana voda, gazirana voda sa aromom i tako dalje i tako dalje. Ovo je nešto što takođe može lepo da se primeni u praksi i ja sam čak imao slučaj da me kolega pitao kako ovako nešto da uradimo pre nekoliko godina. Dugo sam tražio kako da rešim taj problem, na kraju sam ga rešio, ali je rešenje bilo jako ružno. Zato što mogu sam da ga rešim, ali da ostaju ti neki takozvani prazni slotovi. Odnosno da dobijete recimo piva, rakije i dobijete još jednu ili dve ili tri ili pet praznih vrednosti. A to nije baš preterano elegantno, znači i nije najbolje rešenje. Ok, to bi bilo što se tiče toga. Ja ću sada malo da se pojavim ja, jel tako? Nadam se da niste zaspali, da ste uspeli da mi ispratite. Tamam posao. I da mi je bilo zanimljivo. Ok, kažite mi da li imate neka dodatna pitanja? Mislim, naravno ja sam sad otvorio Pandorinu kutiju, bit će sigurno 1000 pitanja i verujte ja još uvek tragam za mnogim odgovorima jer je ovo svima nama jako novo. Ali nadam se da sam makar na kratko uspeo da vam nagovestim šta sve ove funkcije mogu da rade i koliko su one korisne. Znači, sama ideja je da one vam uvek vraćaju neki niz, da je taj niz dinamički, kad god se promeni taj neki uslov, da dobijete drugačije vrednosti. To je po meni nešto čega ranije nije bilo. I ove funkcije se više podsjećaju na neke funkcije koje postoje recimo u DAX-u ili su postojale u okviru SQL servera, TSQL jezika ili tako nešto. Tako da možemo da kažemo da je ovo stvarno revolucija u Excelu. Znači, ja volim da hvalim Excel i pratim šta se dešava u njemu, ali recimo da iz verzije u verziju se pojavljaju neke male kozmetičke promene, ali ovo nije kozmetička promena, ovo je ozbiljna promena. A koliko znam, bit će još ovakvih stvari i sve više će biti integracije između Excela i Power BI-a. Već sam video mogućnost da ćete vi moći da pravite neke tipove podataka i da njih prevlačite iz modela podataka Power BI direktno u Excel, što je isto jako revolucionarno. Kažite mi da li imate neka dodatna pitanja? Kod onog binarnog pretraživanja, jel pretpostavljamo da moraju budu sortirane vrednosti? Da, odlično pitanje. Moraju da budu sortirane vrednosti. To sam zaboravio da pomenem. Da pomerimo macu pa da... Ok, ima li još neko pitanje? Ako nema pitanja, ja bih završavao za danas. Hvala svima koji ste se pojavili. Ja ću se potruditi što pre da ovo obradim i da okačim na YouTube kanalu, pa ćete moći da se posjetite nekih od stvari koje ste videli. A svakako svima vama koji ste se pojavili, ja večeras ili sutra u toku dana šaljem ove materijale.